Svi znamo da je izuzetno neugodno gostovanje za sve ekipe u ovoj ligi, pa tako i za nas. Ipak nismo mi toliko superiorni i moćni kao i ni jedna ekipa u ovoj ligi da bi sa sigurnošću mogla da upisuje bodove pred put, što bi se reklo. Jedan razlog više za to je i ova prijateljska utakmica koju smo gledali sa njima, gde su oni nama pokazali, tako da sam imao tu sreću i priliku da se upoznam sa tom ekipom, da su jako čvrsta, neugodna ekipa. Izgubili smo tu utakmicu, doduše odigrali smo najbolje prvo poluvreme koje smo dobili, posle smo pružili šansu mlađim igračima, ali nema veze, oni su se pokazali kao izuzetno čvrst orah i ja ne očekujem i malo lak posao, ali naš cilj se zna. Ne mogu da kažem imperativ, jer ne valja postavljati moranja imperative fudbalerima da bi mogli da pruže najviše od sebe. Naš cilj je pobeda, dobar start sezone, da nastavimo ovaj dobar niz s kojim smo krenuli s ove dve pobede protiv Estonaca i da napunimo stadion, da napravimo i najbolju pozivnicu za naše verne navijače, da napune Grbavicu u četvrtak. Mi širimo taj igrački kadar, znači konkurencija se zaoštrava. Oni imaju jasno, ja mislim da će kod mene igrati samo oni koji zaslužuju, koji su najbolji. Očekivanja su velika, naravno, ovo je veliki klub i mi idemo izuzetno samo na pobjedu i imamo šampionske ambicije, želimo biti prvaci ove godine i svaka utakmica nam je jednako bitna, pogotovo tako dobar start u prvenstvu i daćemo sve od sve da pokažemo da smo spremni na taj izazov.